suficit. Ovo je jedina vlada na svetu koja se hvali suficitom. Ekonomista iz Zabavišta, znači Zabavište za ekonomiste, a ne doktor ekonomskih nauka pod sumnjom doktorata, zna da su suficit i deficit isto zlo. Niko na svetu se ne hvali suficitom. Suficit nije posledica ničeg dobrog. Suficit može da bude posledica lošeg planiranja, pa da niste znali da isplanirate, pa vas iznenadi nešto. Može da bude posledica prevelikog zahvatanja od poreskih obveznika, čime smanjujete njihov standard, ili treća opcija je, može da bude posledica toga da država nije uradila ono što je njen posao, bilo da su u pitanju investicije, socijalna davanja ili nešto treće, pa vam onda ostane više nego što je bilo planirano. Niko se ne hvali suficitom. Budžet, kad se projektuje, ima za cilj da bude izbalansiran. Idealna varijanta je nula, da nema ni deficita ni suficita, ali se niko normalan ne hvali suficitom. Ponekad se planira deficit, zato što morate da uđete u neke investicije koje će vam za neki naredni period kroz 5, 10, 15 godina te investicije da vam vrate nešto, pa da onda imate u budućim generacijama veći prihod za budžet. Niko ne planira suficit u budžetu. To ne postoji država na svetu koja to radi. Osim u Srbiji.